a ja se zovem porodica, mi smo porodice, mi se držimo zajedno u dobru svu. I mi ne radimo sa pare, mi da nema para, mi smo uvijek porazili. Prema tome, zato smo nesalomili i smijem da opet. Ne, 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 ti lavica među njima? Ja sam škorpija prije svega, ali sam poznata lavica i ove godine, to je najbolja kombinacija, imam i otrov, ali imam i da bliže pranje kamerom, naravno. A koliko tvoje rad? Pa niko, sama. Njih sam uzela u 20, a sad u 30. U 30 im slabim svoje rane, jer su me naučila da budem čovjek. I da nikad ne izgubim tu čovečnost koju imam u sebi i koju svi mi volite toliko i zabrila sam sestri. Kad se oni pitaju zašto oni nisu zelite, ja i ja se toliko se trude, zato što nema dušu. Jer jedino dušu veća i Dior, i Dolce & Gabbana, i Saint Laurent, sve možete im to kupiti. Ali ne možete kupiti dušu dušom, moraš da se rodiš. Kad se rodiš, kup ili udahne, jer ti nikad ne udahne tu dušu i to nas rastaja, duši je nas. Čekaj, ako je zove pravi otvorio za neki Rolex, nešto? Ja Rolex dobijemo od poslaga partnera, to sam rekla, u novembru, a što se tiče, s ovim je od jednog od zavodnjena partnera koja su zajedno rešene grupe. To, a što se tiče pravog, mislim da ću ga sesti ovdje, da ću se reći, neko koji dosta. To kažem ja. Ja sam sebi rekla, jesu to da reći. Moja intuicija! Moja intuicija je pogrešena, radio sam sa kronitošću, ali ajde da ne pričam o mojoj intuiciji jer će biti da sam još i vešnica. Jao, sanice! A gdje mi je torta? Gdje je konobar? A šta je na torti? Da vidite kakvu tortu ima, pa morate. Je li Skorpija na torti? Šta? Je li Skorpija na torti? Ne, nešto mnogo jače. Moram da vam da se to donese da bi vam pokazala kako će da prođu te kisne. Znači škorpija samo iza tort. Šta ti šta? Škorpija samo iza tort. Da duva svećica. A nije škorpija, da. Škorpija je škorpija. Tako je, tako je. Kako su bile rođenske poruke od političara koji su ti čestitali? Čestitali su mi svi političari rođendan i mislim da je to lepo s njihove strane jer ja sam njima. Ja jako vodim računa kada je kome rođendan i prosto zato što je meni rođendan važniji stvar. Znači, meni je rođena najvažniji dan u životu, zato što je držim do rođendana, tako sam. Mi lavice u pozadu su takve, mi volim to glamur, sjaj, sve, super raspoloženje. I meni je, ja se jako razočaram kada mi neko ne čestita rođendan ili ne daj Bože mi kupi poklon da su meni dohvate. I to je kod mene vrlo istančano i ja nisam lažni moralista, zato što mi to nije važno, važno mi volim da kupe ljudi ono što ja želim, a ne ono što oni žele i negde sam po tome, što važim za najvećeg materijalista na srpskoj medijskoj sceni, da je onda da uživam u tome. Ne, ne podnosim cveće. Znači, cveće nikad nema ne kupujete. Bolje mi kupi crnu čokoladu na trafici, bit ću cveće, ali cveće nikako, cveće mi nije praktično, cveće se baca, želim da nešto mi ostane. A od ove crne čokolade bar ću da unesem zdravu šećer. Jovana, aha. Ne, ali sam pročutala da mi se gleda. Čekaj da pitam, kako političar mi se ovo koga smo sreli malo? Ne, igram slučaja se desilo da ovdje su neki baš visoki zvanični, ali ja to ne želim da kažem. Dobro, ko je to bio, ajde. Pa stvarno, ne želim da vam kažem. Evo, kad te video, ja sam vidio da je pao nesvrstan. Pa ne, ja stvarno ne znam, vidio da su tu neki stranci, tako da bit će interesantno. Jovana, ko ti nije čestitao, očekivala si da će čestitati? Svi su čestitati. Mogu li što ti kažem? Čestitao mi je drug, sa fakulteta sam se zadužila nerazvojno, koga nisam videla 5-6 godina, prosto je nestao. I napisao mi poruku, sve ono što se mi pogledalo, ono što se družili na faksu, sam s njim, ono što je u Francuskoj, i mogu da vam kažem za jedan, iako izvim ljudi u jednim dominacijama, mnogo mi je drago to zbog njega. I u tom su deci, da ćemo se videti. Eto, on mi se javio, na primjer, isto jedan prijatelj s kojim nisam govorila, sam nešto bila ljuta na njega, i on mi se javio, tako da su mi se povampirili svi. Pazi kako vampiri. Svima sam oprostila. I idem u ovu 33. svima dobro. Isusove godine, kako kažu, da. Zašto Jovana Jeremić je toliko hrabra osoba? Hrabra? Da. Zato što Jovana Jeremić ne ume drugačije da živi, ona je lavica, ona nosi nevidljivu krumu, ona ne ume da živi kao miš. Miš, šuška, bruška, mrcvari, miš tako živi, a lav,
znaš kako, Lav uvek nosi krunu, nekad vidljivu, nekad nevidljivu. On je navikao da živi gala, da govori glasno, da korača jasno, da govori tačno i u metu. Ja ne volim da šuškam i da buškam. Da li čitate negativne komentare? Nikad. Nikad ne čitam negativne komentare, zato što ih pišu ljudi koji nisu kompetentni i relevantni. Kako si, jesi ti baš rekla da ličiš do Putina, kad sad doći je? Ne, rekla sam da je volala da uradim intervju, jednog dana sam rekao sa Putinom i Trumpom, ali sad bih najviše volala sa Sičim Pišićem. Možda je to neka želja do 34. Možda, možda je to želja za sledeći rođak. Ne znam, sad mi je suha drugarica, jedna kineskinja, Vivian se zove, inače ja sam zašla na lice njene, njenog sporta. Ja znam, da. Winner of Sport, Serbia. I onako, postala mi je, mogu ti kažem, vrtlonska drugarica i mogu da ti kažem da se sa Kinezima ovako da govorim. Jesi počela kineski da učiš? Počela sa kineski, sa njom učim i rekla mi je da ja to učim. Ja sam slukista i španski pričam kao srpski i engleski dobro, baš dobro govorim. Tako da verujem da ću kineski ja osnovne trenere učiti. Jer jednog dana kad se desi da radim intervju sa Xi Jinpingom, ja bih volala da bude na kineski. Pa makar ja to naučila i sve sve svata. Učići, kako se kaže učići na kineskom učići. Učići. Znači, posle Patiša Milića Vučića, ti si sledeća zvezda koja će svoj da, ja sam sledeća zvezda koja će svoj kipiti. Uslijem to da kad sam uverena. Kinezi, držite se, stiže vam Jovane Jeremić. Legendično, dolazi bivši. Dolazi mi prvi suprug, nikad nije bivši, on je prvi suprug. Naravno, dolazi. Šta ti je poklonio? Ne znam, sad treba da dođe.